Poštovani prijatelji, u poseti smo kod nekog ko isprobano dobro kuva, verovali ili ne, Slađa iz Đoganija. Slađo, pitaju se ljudi kako ona to sve postiže. Ako ste gledali prošlu muzičku kutiju, čuli ste deo odgovora, ali Slađa sve stiže sa zadovoljstvom kuva, je li tako, Slađa? Da, najbitnije je ono volju samo da. Dobro, ali trebali smo ipak da krenemo sa onim dobrodošli, bolje te našli. Da, nema problema. Sve jedno, ipak smo u poseti kod Slađe i Đoleta, ili kako hoćete, u kuhinji kod Slađe, njenom ovako omiljenom delu, kada je kuća u pitanju. Omiljenom delu. Dobro, ajde sad Slađo, kaži ti nam ukratko šta ćeš danas da ne. Evo, koliko puta ću da vam pripremim moje čuvene lazanje, pošto ovako svi ih hvale, pa ajde malo da mi ti ishvališ. Pa ništa, evo, otprilike samo da kažem ukratko šta je potrebno za njih. Potrebno je 600 grama kora za lazanje, onda 600 grama pečurki, 500 grama mlevenog mesa, so, biber, vegeta, origano, kečap, jedna glavica crnog luka, parče putera, pola litra mleka i jedno 400 grama kačkavalja. A koliko sam ja razumela, pripremit ćemo lazanju u neke dve faze. Da, pripremit ćemo dve faze zato što jedan fil se pravi sa pečurkama i sa mlevenim mesom. Treba se napravi onaj bešamel sos, to je zapravo od mleka i od tog parče putera i brašna. Ako smo vas, dragi dame, slučajno zbunile kada su neke faze u pitanju, da ipak logično krenemo redom. Faza broj 1. Evo ovako, pošto se ulje zagrejalo, stavit ćemo ovaj sitno iseckan luk. Sad treba se proprži jedno 2-3 minuta otprilike. Pošto smo malo propržili luk, sad stavljamo meso i pržit ćemo jedno 5 do 10 minuta, ono čisto malo da se prži. Zato što posle kad budemo stavili pečurke treba Evo, pošto smo propržili meso, stavljamo 600 grama seckanih pečurki sitno. To ćemo sad promešati. Pošto pečurke same treba da puste neku svoju određenu vodu koju se drže u sebi, dodat ćemo ovaj kečap otprilike po želji kao kako voli. Jedno 2 kašike vegete. I origano obavezno. Evo ovako, pošto smo ovo promešali, sad treba da dodamo malo bibera. Isto po želji, kako voli. I obaveznu čašu vode da fil ne bi bio previše gust. Znači, pečurke kada otpuste svoj prirodni sok, to će biti baš onako retko da bi moglo da se preliva i ove kore. Dakle, Slađo, faza BR1 je gotova. Idemo sad na fazu broj 2, pravimo sos. Bešamel sos se zove, stavljamo ovo parče putera, prilike da bije na 2 prsta. Sad se to ovako lepo istopi. Evo ovako, pošto se ovo istopilo, stavit ćemo odmah 3 kašike brašna. Evo ovako, to ćemo promešati, sad se ovo sve, i onda dodajemo malo po malo mlekom. I mešamo normalno da se ne bi napravili baš onako velike grudve. Treba mešati non stop da se ne bi dole uhvatilo na dno od šerpe. Otprilike treba pola litra, znači ovo je litar mleka, treba pola litra za ovo. Promeša se i ostavi se čisto da malo prokuva i skine se sa vatre. Ovo ćemo sačekati 2-3 minuta da proključa. I onda šta? Idemo na ono najglavnije, na fazu broj 3. Na prethodno namazan pleh stavimo ovako. Leteće. Ređemo ove kore za lazanju. Eto tako. Sad stavljamo prvo ovaj, znači, fil koji je napravljen od pečurki mesa.
kečapa. To treba malo ovako pokriti, znači svu ovu površinu lazanje. Ko je kako spretan i ko kako radi. Prilike to je to. Onda se stavlja ovaj bešamel sos. On ide preko ovoga. Meni je malo nedostupno ovo sve. Ćemo izvesti već. To. I onda ide ovaj kačkavalj koji se isto tako ređe gore. Prethodno normalno izrendano, možete ga rendati ono odmah na licu mesta. I onda opet ide red lazanje. Evo na to smo sve završili. Sve gotovo, a kore od gore ne idu? Ne idu kore od ozgo, sad samo da se uključi lepo rerna. I stavlja se u red, ispeče se gotovo? Da, stavlja se na 200 stepeni. Dobro. Stavlja se u pečnicu i peče se pola sata. Prošlo je, dragi gledalci, nekih 30 minuta i konačno su naše lazanje gotove, je li tako, Slađo? Da. Da ih mi lepo izvadimo iz rerne. Izvadimo, lepo da ih serviramo i da probate. Opa. Evo, to izgleda ovako. Vrlo lepo, a boga mi i dobro miriše. Pa šta da ti kažemo, hvala ti puno, to je stvarno ovako bilo brzo i efikasno. Sad ćemo mi lazanje da probamo, a kao po običaju iz studija ćemo da kažemo da utiske kako je to bilo. Eto, pozdravim sve domaćice. Dobro, hvala ti, Slađa, još. Važi.